Evo, tako se nekako, ne bih rekla potrefi, već zasluženo mesto zauzmu uvek i pehari i medalje mojih gostiju ovde u vikendici. Tako i ove nedelje. Sa mnom je Uroš Papić, kadetski državni prvak u kuglanju. Evo njegov pehar, imate prilike ovde sada i da vidite. Ovo je najsvežija vest od pre nekoliko dana, ali tako, Uroše? Tako je, da. Uroš je naš Zrenjaninac. Uroše, čestitam ti, ovako i javno sada. I kaži mi kako se osjećaš kada si osvojio ovu titulu, da li si očekivao, koliko si vredno radio na njoj? Pa, od kako sam se vratio, negde imao sam pauzu, recimo, junu i julu. Vratio sam se u augustu na neke te treninge i ja sam znao da mi to prvenstvo predstoji i da sam dolaskom u novi klub ostvario nešto novo, neki bolji superligaški klub sam došao i novi treneri, novo društvo, novi... Tačno ti to trebalo, jel da? Pa, otprilike, recimo da jeste, novi trener, nova kuglana, novo sve. U Novom Bečeju si, ili da? Tako je, da. I trebao, recimo, možda jedno mesec danas ja to naviknem, na to odloženje, vraćanje i sve to. E svaki dan putuješ, kako? Pa u toku nedelje, tri puta nedeljno, plus subota, nedelja, utakmice. Tako da nije ono tako, baš lako ono ići svaki dan do tamo i nazad, to je sigurno jedno sat vremena se izdvoji. Ali sam navikao neko, eto, novi trener, uspeli smo to da ispravimo što smo trebali. Spremao sam se za to, to mi je bio neki cilj, pošto sam znao da svake godine to ima. Tako da, eto, to sam, ciljao sam ka najvišem, tako da... Veliki uspeh, zaista. Posebno u sportu koji možda nije toliko ni popularan, ni zastupljen, da se ne ostvaruju toliko dobre rezultate. Pa, kod nas i nije toliko zastupljen, ali, na primjer, baš u Hrvatskoj je dosta zastupljeniji, ima mnogo više kuglaša, kuglana, mnogo više je plaćeno. A da ne pričam tek u Nemačkoj. Govori se kao da Nemačka ima kuglana koliko mi imamo registrovanih igrača. Tako da možete zamisliti koji je to broj samih kuglana, koliko mi imamo igrača u Srbiji. Da, i to dosta onda otežava vama kuglašima, u stvari da pronađete uopšte prostor gde ćete da treniš, da je adekvatan. Da. Jel bi rekao da imaš idealne sad uslove u Bečeju, u Novom Bečeju za kuglanje? Pa rekao bih da imam, da. To neki idealni uslovi. Dobra kuglana, dobar trener, dobri saigrači, dobri protivnici, to su ljudi koji već kuglaju po 20, 30, 40 godina, koji su bili u reprezentaciji, koji su i trenutno u reprezentaciji. Evo sad u nedelju igramo protiv Beograda koji je već dosta godina, recimo 15-20 godina unazad je već prvi u Superligi Srbije, tako da bit će neizvesna utakmica, ali ne damo se, idemo jako pa... Ćemo vidjeti šta će biti. Da, šta je sljedeći cilj? Želje, možda svetsko? Cilj, želje... Svetsko zlato. Pa, nažalost, to što se desilo sad pre, recimo, 4-5 meseci, bilo je svetsko prvenstvo u Varaždinu, u Hrvatskoj. I ja nisam mogao da odim jer sam se razboleo. To je bukvalno nedelju dana pred svetsko prvenstvo sam ja dobio mononukleozu i nisam mogao da odem. Mislim, ne mogu da lažem, teško mi je palo, jer sam se spremao jer sam trebao da budem jedan od boljih igrača tamo i nisam otišao, nažalost. Ali ćemo vidjeti sljedeće godine. Biće sljedeće godine, ali tako? Tako je, sljedeće godine u Slovačkoj. Ja mislim, ako se dobro me sećanje hoće, Slovačka, Brezno, isto kadetsko prvenstvo, tako da ćemo vidjeti. Za to se spremamo, tako da... Uroše, koliko sam čula, ti si onako jedan pravi dečko za primer. Ne samo kada je to i sport i sportski rezultati su u pitanju, već si i odličan đak, učenik, ili tako, IT smera. Da, u Tesli, da. U Tesli, aha, da, pardon. U Tesli postižeš sve, svuda te ima, a eto, opet, ili tako, i sportske rezultate nižeš. Je li teško sve uskladiti u tvojim godinama? Pa ne mogu da kažem da je teško uskladiti, treba imati neki plan i program, ja znam kad su mi trenizi, znam kad mi je škola, znam kad je učenje. To što kažu disciplina, jel? Da je rezultat. Recimo da, da, rad, disciplina. Ja, na primjer, nemam vremena sad, ja mislim, nije da ne idem sa drugarima da se viđem, ja drugari i viđem se s njima i sve to, ali od ponedeljka do četvrtka, petka, ja bukvalno ni ne izađem sa drugarima, ovako odem na kafu kad nemam čast ili tako nešto. Ali uveče da ja idem nešto s drugarima, kafa, ovo, ono, nisam nikad otišao. Jer eto je ponedeljak, četvrtak, sreda, treninzi, utakmice, subota, nedelja, ne mogu se stvarno, kući sam do 12.1 maksimalno, jer ujutro treba ustati biti naspan za neku narodnu utakmicu. Bravo, pa to je to, posvećenost tvoja daje u stvari i te rezultate. Pa recimo tu su mi sad škola i sport su mi tu jedno pored drugog, tako da...
A kaži mi, koliko je kuglanje, eto sad ti nižeš već nekoliko godina uspehe, popularno među tvojim, ne znam, vršnjacima, drugarima, da li se tu situacija menja, je li imamo uopšte u Zrenjaninu ovako neki broj kuglaša, zavid? Pa Da se družiš s nekim kuglašima? Pa mi ovako sad se družimo, družio sam se dok sam bio u tom Kristalu, dok nisam sad prešao u Novi Bečej. Sam imao tu par drugara koji su i iz Zrenjanina, mislim većina njih bio iz Zrenjanina, ima dve kuglane u Zrenjaninu, Banat i Kristal. Dok sam bio u tom Kristalu, imao sam tu, mislim, drugare. Recimo da se viđamo, idemo zajedno na trening i čujemo i sve to. Ali sad, kako se to, taj Kristal zatvorio, taj klub više nema. Nema u Bečeju, imam jednog drugara koji je, on je trenutno junior. On je tu sad isto u Bečeju, tako da imam jednog tu s kojim se viđam redovno. Ali ovako, ne baš, čujemo se ono preko telefona kad je utakmica, kad su neka veća prvenstva, na pripremama ćemo se vidjeti, to ćemo biti 3-4 nedelje zajedno i eto, to je to. Ali ovako van, kao privatno se družimo, viđemo, baš ni sa jednim. Ono kad nekom... A si malo doprineo popularizaciji sporta? Pa doveo sam 1-2-3 drugara, ali nije sad, oni išli su možda 2-3 mjeseca trenirali i prestali su. Ono kad sam upoznao nekog novog drugara ili tako nekog, kad nešto proširimo malo teme pričanja, obično šta treniraš, kad čuju šta trenira, malo gde tu ima, otkud to, ili tako, nije ono sad fudbal, košarka, tenis. A ko je kao lopteške sportove klasične? Pa recimo, trenirao sam ja odbojku 4 godine, 5 skoro, ali sam prestao zbog ovog, tako da i mama i tata su mi isto odbojkaši bili. Tata profesionalno, sportska porodica, pa recimo da. A kaži mi, što bi ti rekao, šta je ključno za dobrog, uspešnog kuglaša, osim tog reda, rada, discipline kao u svakom sportu? Da li je to možda neka osobina još koju kuglaš treba da ima ili nešto drugo? Ili neka fizička spremnost? Pa, po meni treba biti fizički spreman. Ne kažem da treba sad biti nešto pretarano fizički spreman, ali treba imati kondicije, treba imati snage, treba imati neku tu koordinaciju. Po meni je i tu i dosta talenat može da bude u prednosti, ali s tim talentom bez nekog rada i truda nema to ništa. Tako da možete biti talentovani koliko god. Pa kao u svemu u životu. Pa recimo da. A da se ne trenira i da samo kao si ide to jednom nedeljom na utakmice, jer su utakmice kao moraš da igraš, ali bez treninga mislim da... Nema ničega. Šta te još očekuje do kraja godine, Vrš? Do kraja godine... baš ništa, samo utakmice i treninzi. Sad malo odmaraš, ja? Pa, recimo da odmaram, ali recimo kad krene maj, početkom maja bi trebalo da bude finale Kupa gradova. To u suštini ima 6 kupova grada u jednoj cijeloj sezoni i od tih 6 kupova gradova prvih 8 najboljih prolazi i onda je to finale. To isto, recimo, neko veće takmičenje u Srbiji pored tog državnog, to je finale Kupa grada, to su dva najveće u suštini takmičenja ovdje kod nas, za te mlađe kategorije do kadeti i juniori. I onda poslije toga se ide na svjetsko prvenstvo, tako da to je to. Lepo, za dobre rezultate, ali tako ne treba praviti neke pauze velike. Pa to kad je malo letnji raspust, kad krene, kad se puzira škola, onda treba možda da se napravi recimo mjesec dana nekog oporavka ili tako nešto. Da se ni ne trenira, možda ovako trčanje, teretane i to, ali od kuglanja da se odmori možda mjesec dana i onda posle da se krene. Mogli da se zaželiš, ja? Pa, to je najbolje, ono, kažeš, nisam bacao duga, sad se uželeo, sad ćeš da još više i ja to svi govore, tako da treba malo odmora imati. Vrlo si ti mudar mlad čovek, hvala ti puno, Uroše, ne samo što si mudar mlad, pametan, eto i uspešan si i sportista. Hvala ti puno i želimo te da nastaviš ovim putem kojim si krenuo i da zablisaš još više. Hvala. Hvala ti.